Vlada Republike Srbije donela je izmenjenu uredbu o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica koja će važiti do 30. septembra 2022. godine. Izmenom uredbe se ograničava cena UHT mleka od 2,8% mlečne masti u pakovanju od 1 litra na 128,99 dinara. Također, pored ograničenja cene UHT mleka, ograničene su i trgovačke marže kako bi se sprečile spekulantske aktivnosti na tržištu. U cilju omogućavanja redovnog snabdevanja stanovništva mlekom i sprečavanja odliva sirovine van granica zemlje, Vlada Republike Srbije donela je odluku o zabrani izvoza sirovog i pasterizovanog mleka, osim za Republiku Severnu Makedoniju i Republiku Albaniju. Vlada Srbije uz punu budnost nastavlja da prati stanje, pri čemu će obezbediti dovoljne količine mleka za potrebe građana. Sekretar Udruženja za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda PKS Nenad Budimović izjavio je da još nema nestašice mleka u pravom smislu te reči, već da se radi o smanjenoj proizvodnji i povećanoj tražnji za pasterizovanim i UHT mlekom. Kao razloge za manje mleka na tržištu nabrojao je smanjenje proizvodnje zbog niže produktivnosti mlečnih krava, zbog decenijskog lošeg odnosa prema mlečnom govedarstvu, ali i lošeg kvaliteta stočne hrane zbog sušne godine. Na pitanje da li ćemo uvoziti mleko, odgovorio je da se i sada uvozi dosta mleka. Za 7 meseci 2022. uvezeno je mleka i mlečnih proizvoda za 104 miliona evra, što je gotovo duplo više nego u istom periodu prošle godine. Na prvom međunarodnom sajmu vina, Vinska vizija Otvorenog Balkana, dodeljene su nagrade u 9 kategorija, među kojima su dve za najbolja vina od autohtonih vrsta grožđa. Nagrade su dodeljene u kategorijama belih, crvenih, roze, penušavih, oranž vina, a kada je reč o posebnim nagradama za autohtone sorte, dodeljene su za crvena i bela vina. Žiri koji je ocenjivao vina bio je sastavljen od 25 međunarodnih vinskih sudija. Na čelu žirija bila je Caroline Gilby, Master of Wine, koja važi za najveći svetski autoritet za vina jugoistočne Evrope i zapadnog Balkana. Ona se, koja je rekla, vinima sa ovog područja bavi više od 30 godina i videla je pravu revoluciju u proizvodnji i napredak u tehnologiji. Opština Svilajnac i ove godine 11. septembra organizuje tradicionalni međunarodni resavski poljoprivredni sajam. Sajam će po 56. put biti održan u poljoprivredno-veterinarskoj školi sa domom učenika u Svilajncu. Učešće na sajmu je besplatno, a ukoliko neko od izlagača želi da bude donator nagrada izlagačima šampionskih grla stoke ili u neke druge svrhe, trebalo bi da obavesti organizatora sajma. Svečano otvaranje sajma planirano je za 10 časova. Posle toga biće održana izložba goveda i ovaca. Organizovaće se i izložba poljoprivredne mehanizacije, kao i predstavljanje proizvođača i distributera stočne hrane, a biće održana i izložba pčelara i pčelinjih proizvoda. Globalne cene hrane pale su peti mesec za redom u avgustu, pošto su kotacije za većinu referentnih artikala bile u padu, navodi se u novom izveštaju Organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu. FAO indeks cena hrane od petka, koji prati mesečne promene u međunarodnim cenama korpe prehrambenih proizvoda kojima se obično trguje, u avgustu je u proseku iznosio 138 poena, što je za 1,9% manje u odnosu na jul, iako je ostao 7,9% iznad svoje vrednosti godinu dana ranije. Indeks cena žitarice smanjen je za 1,4% u odnosu na prethodni mesec, što je podstaknuto padom međunarodnih cena pšenice od 5,1% i nastavkom izvoza iz crnomorskih luka u Ukrajini, navodi se u izveštaju. Poljoprivredna opština na jugu Srbije, Merošina, krenula je novim, uspešnim putem u više pravaca. Čini značajne korake u poljoprivredi, razvoju sela, zadrugarstvu i seoskom turizmu. Pohvale i reči podstreka stigle su i od ministra za brigu o selu Milana Krkobabića, koji je prilikom nedavne posete u ovoj opštini između ostalog rekao da po onome što čini Merošina može da bude model drugim opštinama i selima u razvoju. Ovde su gotovo sva četiri programa realizovane. Znači, podrška razvoju zadrugarstva. Bez zadruga nema sela Srbije, to je osnovno. Mali usitnjen posed je imperativ zadrugarstvo, za njega bez toga ne možemo.
Pomogli smo 4 zadruge. To je velika stvar. To je pokretanje privredne aktivnosti. Istovremeno, radili smo zajedno na rešavanju mobilnosti ljudi. Hoćemo da deca idu u školu, da idu u opštinska mesta, da idu iz sela u selo. Najstarije da idu kod lekara, ali i da se sreću i susreću, da imaju kulturne sadržaje. Istovremeno, ono na što smo zajedno svi ponosni, to je, evo, 8 kuća ovde je rešeno. To su sve mladi ljudi i nastavit ćemo. Hajde da zajedno konstatujemo da zaista u ovoj lepoj opštini nemamo prazne kuće koje padaju, koje se urušavaju. Da imamo mlade ljude koji žele da dođu. Ali da dođu iz drugih delova Srbije, zašto da ne? Ovo je izuzetno lepa opština, pozitivni ljudi, puni energije i ovo treba da bude neka poruka. Hajde malo da upoznamo tu Srbiju i malo da se pomerimo iz onog dela u kome smo živeli. Znači, sve to skupa znači da ćemo i u narednom periodu, kroz ovu obnovu Doma kulture, ja očekujem da ćemo nešto da uradimo, ne nešto, nego da ćemo da stavimo funkciju, tako da imamo mesto gde će ljudi moći da se okupljuju. Šta želimo? Jednostavno, i ovde i u Srbiji, redovnu i sigurnu zaradu, to je ono što žele mladi ljudi, krov nad glavom. Zašto krov nad glavom? Žele da se osamostale, to je osnovno, i da imaju druge mlade ljude sa kojima mogu da se sreću. Znači, na sportskim takmičenjima, na kulturnim manifestacijama, i na tome radimo. Ljudi iz sela, gradova, žele da se sretnu, da se susreću, da se takmiče, i to je nešto što je pozitivno. Sve skupa, ja mislim da je jedan dobar početak. Naravno, i moramo da budemo realni. Hoćemo da ljudi u lokalnim samoupravama, to zvuči sad ne znam kako, ali ajde da kažemo konkretno ovim mestima, sami dogovaraju, planiraju i odlučuju. Ali želimo i da država ima obavezu da iz centralne blagajne prebaci novac. Ja sam danas malo u šali rekao, nemojte ni da planirate, ni da odlučujete ako nemate pare. Znači, trudit ćemo se da u narednom periodu, a to je stav predsednika Republike, stav vlade Srbije, da će ozbiljna sredstva kroz nacionalni investicioni plan predsednika Republike i vlade Srbije biti usmerena upravo ka lokalnim sredinama. Ovde su na putu da reše pitanje kanalizacije. Znači, jednostavno to su kapitalni poduhvati, oni zahtevaju puno novca, ali zahtevaju i spremnost lokalne samouprave da odradi te sve tehničke stvari, a ja sam ovde video da oni to mogu. Prema tome, evo, toliko. Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. Niš zaslužuje sajam automobila. Automoto Fest Niš 2022. od 23. do 25. septembra u Hali Čajer. Organizator City Grupa. Pokrovitelj Grad Niš. Šumadijski sajam poljoprivrede već 18 godina sa vama. Ove godine od 8. do 11. septembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Partneri sajma Dunav osiguranje i Mlekara Megle. Dobar domaćin ne propušta sajam. Očekujemo vas. Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. Novi zakon omogućava privremenu prijavu sezonskih radnika i radnica u poljoprivredi, čime stičete pravo na zdravstveno osiguranje tokom rada i penzijsko i invalidsko osiguranje za svaki dan proveden na sezonskim poslovima. Takođe, ne gubite ostala prava kao nezaposleno lice, niti gubite ranije stečena prava na novčanu socijalnu pomoć. Šumadijski sajam poljoprivrede već 18 godina sa vama. Ove godine od 8. do 11. septembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Partneri sajma Dunav osiguranje i Mlekara Megle. Dobar domaćin ne propušta sajam. Očekujemo vas. Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. U
kući Dimitrijevića u lepom selu Savarinovac živi 9 duša. 4 odraslih, 2 devojke i 3 male dece. Svi puno rade, mladi uče od roditelja i babe i dede. Nikome se ne gleda kroz prste. 50 plastenika sa puno povrća, sve to treba napuniti, očuvati i proizvesti, dakle, na kraju i prodati. Paprika i paradajz su proteklih mjesec dana bili glavni proizvodi. Baba Slađana i deda Dušan uče najmlađe poslu i pričaju svoju zanimljivu priču. Kako od gotovo ništa stvoriše puno i domaćinstvo učiniše za primjer. Baba čuva unučiće i pakuje papriku za tržište. Za tržište, a deda malo zamišljen jer treba deda gleda jer treba da krene na put na teren da svojim mušterijama isporuči robu. Baš tako. Kako? Dobar dan. Dobar dan. Vozim i kombijem robu. Gde? Idem za Pirot, Vranje i Paraćin. Sad sve zavisi kad, kako. A trenutno... Šta rekli smo? Paraćin, Pirot i Vranje. Najviše u Vranje za sada. Aha, najviše. Šta Vranjanci kupuju? Lubenice, papriku, paradajz, krastavac, dinju, to je to. Što mi proizvedemo. Napunite kombi? I razvozim. Ima 3 firme koje dajem. Stanković, Sprint i 7. juli. Ovama gazda Dragan, Saša Ustanković i Novica u 7. juli. Šta Piroćanci najviše vole? Najviše vole papriku, paradajz i lubenicu od moji proizvode i uzimaju. Mm-hmm. I ne menjaju kupca. I tako godinama? Već jedno 30-40 godine. 30-40 godina, da. Dušane, radite tako? Non stop. Stari mušterije i tako. Ono što se proizvede, dakle vi? Plasiramo. Plasirate, isporučite. I non stop mušterije se povećavaju. Uzmete li odmah novac? Na računu sve ide. Preko računa. Na poljoprivredno domaćinstvo ima nešto na ruke, ali mahom ide preko računa. Vi ste registrovano poljoprivredno gazdinstvo, je li tako? Jeste. I kako je ovo gazdinstvo? Kažu, jedno od najboljih u Samarinovcu i u nekoliko sela Dobrića. Da, solidno, da se ne hvalimo mnogo, solidno. Koliko obrađujete zemlje? Pa gledaj, naše oko 20 hektara, radili smo i tuđe 20, skoro 40 do prošle godine. Ovamo sam radio Dubovo, Crnatovo, tu sam, to bio Bikove, sad samo naše radimo, ove godine. Šta je vaš uspeh? Pa, u celini, porodica, solidna, sin drži poljoprivrednu apoteku, napravimo neku paru i tako se sve vrti u krug. Znači, sin, snaha, vi... I petor unučki. I petor unučki imam. Bravo. Od sina i dve od ćerku. Dobro, sve odrasle unuke. Unuke. Pomažu. Pomažu, beru, svi. Evo ga unuk. Odi. A unuk, dođi. Evo ga Petar, Petar, on je peti razred. Petre, dođe. Sramuje se, deta. Pa, dobro. Ni tako. E sad, jedno pitanje. Za sve to potreban je temelj. Nešto što će da vas ponese u toj proizvodnji. Baš, svuda treba rad, red i disciplina. I ako nema, to nema ništa. Jer jesu islov, takvi bili i deda i otac? I deda i baba, i ja. I otac i majka i tako. Nadam se da će vidjeti. Od kog ste sve to naučili? Pa, pravo da ti kažem, i baba me učila uvijek dok je bila. Sinku, nemoj da se zadužuješ prvo. Nikad radi, struje i poraz mora platiti, pa posle koliko ima. I dan danas tako. I tako radite. I kaže, najgori je drug, dug. I nikad se nisam u životu zadržio. Bravo da ti kažem. I ovo se koliko zaradim, toliko. Bravo, duše. E, tako je to. Dobro, od nas. Čekajte, mnogo ste nervozni. Pa kako ste nervozni? Treba da krenete gde? Da berem lubenice, vozim za Pirot. A, da dobro. Berem. A šta Slađana da nam kaže? Isto pozovite ona. Slađanu. Ajde neka kaže i ona radi. Da bome, ajde Slađana, dođe. I mora da sprema dođe. Za radnici. Pa kako kažu, bez pa. Žene nema ništa. Žena je, koji stup u kući? Stup kuće. Koji? Oslonac kuće. Peti stup. Oslonac kuće, to je od uvek bilo i uvek će biti. Da se radi, mora da se radi. Da li je u fabrici, u društveno, državno ili kući, neko mora negde da se radi to. To je od pamtiveka ostalo i ostaće do kraja. I kad se proizvede, recimo, ova paprika? Proizvede se lepo, to ne prska se, vodi se računa na to.
plasira se dalje, ide na tržište i mušterije su veoma zadovoljni što se tiče robe. Što se tiče kuće? I kuće isto. Gledamo sve što treba. Radnici od uvek imamo. I tako. Da li je Dušan mnogo zahtevan suprug? Pa, ponekad. Ponekad. Kad? Pa, kad se malo naljuti, tada. Inače ovako ne. Kad se radi, moraš da ispoštuješ mušteriju, da bude dogovor u određeno vreme, zna se kada treba da se ode i to je to. E pa, to smo upravo hteli, da čujemo kako funkcioniše jedno dobro, napredno poljoprivredno domaćinstvo. Da, funkcioniše za sad, hvala Bogu, dobro je, fino je sve. Dečica ima dosta, mnogi nam i zavide za dečicu, ali hvala Bogu. Šta sin je vredan, snaha vredna. Da, svi radimo, svi radimo. I pa i ova mala dečica, ove bliznakinje, šta rade one? Pakuju papriku sa baku. Voze Mercedes. Da. Pakuju papriku i voze Mercedes. Da, voze se, igraju. Mislim ovaj mali dečji automobil. Da. E pa drago nam je što sam vas upoznao. Drago i nama što ste došli da snimite, da se nešto vidi kako se živi. Ovo je unuka. Doviđenja, Slađena. Hvala lepo, hvala sve lepo. Želim vam... Gde je Dušan? Dođi Dušan. Evo, Dušan. Ajde, doviđenja. Hvala vam. Hvala i dugo radili. Zaista je veliko zadovoljstvo snimiti ove ljude i ovo domaćinstvo, jer ovde ima šta videti, šta čuti i šta naučiti. Hvala još jednom i doviđenja. Hvala i vama. I prijetno i vama i sve najlepše. I srećan put. Malo je žena u Srbiji koje se bave kozarstvom. Da bi imale uspeha, potrebno je mnogo toga. Velika ljubav prema kozama, veliki rad, isplaniran posao i naravno dobit. U poslu kojim se bavi Marina Lilić iz belopalanačkog sela Vrgudince, ponajviše ima ljubavi prema kozama. Bar smo mi stekli takav utisak prilikom susreta sa ovom ženom. Marina ima 14 koza, malo ili mnogo, u svakom slučaju dovoljno za puno rada i radosti i brigu. Ni planovi nisu mali ove vredne žene. Osnovna proizvodnja mog gazdinstva je proizvodnja kozijeg sira, znači sir kriška ili kocka i sitan sir i imamo omanji pčelinjak. A ove godine se pojavljujem, debitujem u stvari sa paprikom vrtkom, pošto je ovo vrtkin vrt i znači debitujem, ovo je uzorak iz domanjeg poseda koji sam eksperimentalno ove godine od prisutnog Dejana uzela. Znači, više sam okrenuta stočarskoj proizvodnji, ali sam za ovu godinu pokušala da uvedem i malo ovu papriku koja je karakteristična za naš kraj. Paprika, koliko proizvedete kozijeg sira? Pa da vam kažem, ja imam omanje... Dnevno ili nedeljno, mesečno? Da, moje gazdinstvo je malo. Mi smo godinama čuvali ovce. Znači imali smo pirotsku pramenku, jedno 35 do 40 grla i onda smo ovce prodali. Moja ideja je bila da se pređe na koze. Imam 14 mlečnih alpskih koza i na pčela. Iz razloga mislim da je ta kategorija životinja u našem kraju nepravedno zapostavljena. Ovde se tradicionalno više jede kravlji sira, ovči sira, a kraj ima preko 140 lekovitih i svakojakih raznovrasnih biljaka koje te životinje mogu da koriste u svojoj ishrani. Znači, moje kozice su srećne, jer one nisu zatarabljene i ne žive u štali. One idu izjutra 3 do 4 sata na ispašu i popodne isto. Znači, one nisu u stanju da daju kao druge alpine 3 do 4 litara, prosek je 2 do 2,5 litara mleka, mali sam proizvođač, imam malo stado, tek sam se okrenula toj kategoriji životinja, pa osim debitovanja sa vrtkom, suština mog pojavljivanja na ovoj manifestacije, da upoznam vlasnika nekog restorana ili neke mlekarice, da bi u kontinuitetu mogla da plasiram svoj proizvod. Ja dnevno proizvedem možda nekih 4-4,5 kilograma, znači ako je prosek 2 kilograma, to je 30 do 35 litara mleka i za dan ja napunim ovako jednu ovu kanticu. I sve prodate? Pa, najbolj sve. Prodam, ali ima zastoja. A ima li kupaca?
Ima, u principu ima, ali kažem, tradicionalno ovde se više jede ovči i kozi sira, jer ukusi su različiti. Znate, ne voli svako kozi sira. Jasno, tako je. Imam utisak da vi puno znate o kozarstvu i o kozama i kozim siru. Ja sam nekadašnji student veterine i jednostavno nisam, nažalost, diplomirala. Vratila sam se u selo i to neku ljubav prema životinjama i skromno znanje koje sam tokom školovanja stekla želim da primenim i želim da živim od svoga rada. Preko ovih 14 koza i ovog sira i 12... vi ste zapravo diplomirali. Hvala vam. I da vam kažem jednu stvar, vi verovatno želite da proširite ovu proizvodnju. Naravno. I na koliko koza idete sada? Pa kažem vam sve, želim prvo da sklopim ugovor, znači za plasman, jer ovo što se sada prodaje, to je mala količina. Tako? Vi želite sigurnu proizvodnju, još sigurniji plasman. Tako. Dobro, ja vam... Znate kako, jer uvek kada pravite i biznis plan i kada se obratite ili za savet, ili za neku pomoć, ili za bilo šta, uvek je problem taj plasman, ali tako? Jeste li možda član neke zadruge ili udruženja? Imate li zadrugu za ovu proizvodnju, za plasman kozijeg sira? Pa, ja mislim da kod nas ima zadruge, ali ona ide na otkup kozijeg mleka. A ja imam malo stado i onda mi je rentabilnije dok ne stanem nekako na noge da to krenem sa sirom. Razmišljam o tome da ukoliko budem u finansijskoj mogućnosti da za sledeću godinu povećam stado minimum na 20 životinja i da uvedem još ili flaširanje surutke ili parvenje kozije kačkavalja. Da. Za ono zašto budem sposobna. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru. Hvala i želim vam da uspete u svojim namerama. Hvala da proširite proizvodnju kozijeg sira. Hvala i povećate vama stado koza. Naravno. U nastavku ove nedelje očekuje se sunčano vreme sa postepenim rastom temperature koja će tokom dana dostizati 33 stepena Celzijusa, dok će jutarnja biti u rasponu od 14 do 20 stepeni. U vreme vikenda očekuje se blago na oblačenja sa padom temperature na prosek od 24 stepena tokom dana, dok će jutarnje iznositi oko 12 stepeni. Slično vreme će se zadržati i početkom iduće nedelje.